nemoj da mi se dereš na uvo, pa nije ti mene, veći. Ako ti smeta, makni su sudopere dok ja završim, vrati se. Koji neću, ti mi kurac? Brate, pa neću, nije. Uradi u životu, makri, pa će se pa neću, šta, ko ti da ti me naređuješ, šta će ja da uradim? Imaću poštovanje prema tebi kada nešto budeš radila. Pa ti da mi kažeš. Ja da ti kažem, ja... Pa nećeš da mi ja kažeš, shvataš i Saro, ja ne možeš da mi kažeš. Godina, govorim tebi voli me, Kita, šta mi ti kažeš? E pa super. Bar znamo da imaš po retardu, moram ja da operem Viljušku da bijela. U čemu je tvoj problem? Okej. U čemu je tvoj problem? Aj sam se skloni. A ti ćeš da mi kažeš da skloni? Neću da se svađam s tobom, ženo. Pa ti se svađaš sa mnom, ženo. Ja sam tu stojala, perem Viljušku, tebi smeta, Miki pere, Šonju ne smeta. U čemu je problem? Ako si nasula vodu, uzmi vodu, nosi je. Ponesi je u krevet. Ti se dereš na uvo meni. Derem se, hoću da se dere. Možda mi zabraniš. Neću. Ne mogu da ti zabranim. A ko si ti da ti meni zatvaraš vodu dok ja perem Viljušku ili dok ja perem ruke? Ko tebi zatvara vodu? Evo ti sad dok sam prala ruke, evo Milica je svjedoka jer se mi zatvorila. Ženo, čista voda ovdje. To je tu, a ja tu perem ruke. Ovdje, vidiš, ja jedino ovdje uzmem... Ne zanimaš me, Saro! Zasučam kave i u govnima se kupom ovdje da bismo mi imali ovdje čin. I ona uzme da pere ruke ovdje. Dobro, zna da se dvije kupa. Sve, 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 ajde mir malo, malo mir. Ja se ne derem ni na koga, ne mogu da se dereš. Saro, otkako smo mi pojeli napolitanku, tebi nismo dali, tebi otaž nešto, nisu vibracije sa mnom dobro. Znači, molim te, meni nije potrebno da se svađa, tako sviđi s me, nemoj da me zove ženo, jer ja imam ime.